Kamionbol. I ulazimo u poslednje minute utakmice. Kamionkrad je i dalje u ubedljivom vođstvu. Da li će njihovi protivnici... O, čoveče, baš je napeto! Zdravo, kamiončići! Da li to slušate prenos finala kamionbola? Da! A znate šta? Mogu da predložim nešto mnogo zabavnije. Zaista? Ohoho, umesto da slušate prenos meča kamionbola, zašto ne biste učestvovali u jednom? Sjajno! Utakmica kamionbola! Onda pravac, kontrolna soba! Juhu! Dragi moji kamiončići, vaš današnji izazov je da postanete pravi igrači kamionbola. Trenirat će vas trener Zorana. Zorana? Šampion u kamionbolu? Tačno! Dobro slušajte njene savete. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje na teren za kamionbol. Svi ćemo postati šampioni. 4, 3, 2, 1, kamiončići! Krenite! Zdravo, kamiončići. Da li ste spremni da igrate kamionbol? Da! Vrlo dobro. Prvo ćemo napraviti dve ekipe. Pravila su jednostavna. Ako vaša lopta padne na polovinu protivničke ekipe, dobijete poen. Prosto ko pasulj. Alisa, hoćeš li mi se pridružiti? Hajde, Janko, pokazat ćemo im ko su pravi šampioni. Onda krećemo. Kraj zagrevanja! Da! Oh. 1-0 za Aleksu i Alisu. Ha, ha. Tako sam dobar! Ups, izvini, Leno. Ne, ja sam kriva. Spremite se za smeć! Ja sam baš dobro ovde! Poluvreme. Pauza. 5-0 za Alisu i Aleksu. A, čak nismo ni poen osvojili. Oni su mnogo jači od nas. Ne odustajte, Leno i Janko. U kamionbolu snaga nije sve. Postoje druge veštine koje možete da koristite. Razmislite o tome. Kamionbol nije individualni sport, već... Timski sport. Moramo da osmislimo timski plan. O, imam ja plan. Hajde, Leno. Evo šta ćemo. A, strava! O čemu li oni to pričaju? To nije važno. Važno je da mi vodimo. I ja! Jedan poen za Lenu i Janka. Čoveče, nisam ni video loptu. Pet, dva! Vatrna lopta stiže! Pet, tri! Dobro, odigrano, Janko! Imam je, moja je! Ne, nego je moja! Alisa, kako su to izveli? Imam ideju! I mi moramo da igramo kao tim! Evo kako ćemo! Nastavimo! Konačno, shvatili su šta je pravi duh kamionbola. Samo kontrola, velika brzina i timski rad. Sme je tu! Meteor napad! Kraj utakmice. Svi ste zaista fantastični. Svaka čast, kamiončići. Kakva sjajna utakmica. Ponosna sam na vas. Svi ste zaslužili pehar kamionbola. Još jedan pehar. Naša kolekcija je sve veća i veća.